Nismo primili gol već na drugoj utakmici, što je vrlo važno, i imamo još nedelju dana, narednih nedelju dana, da mogućnosti da u jednoj finoj, dobroj atmosferi nastavimo da radimo. Najvažnije je ovog trenutka da Radnički pobeđuje i da pokušamo da priđemo rivalima koji su ispred nas. Ono što je vaš problem u ovom trenutku, to je da morate da se takmičite, a da paralelno i pravite igru, odnosno tražite pravi tim. Pa naravno, ima puno stvari koje treba da se urade da bi igra dobila na svojoj stabilnosti. Potrebno je vreme. Nažalost, ovog trenutka mi ne možemo pričamo o faktoru vremena, nego moramo da koristimo maksimalno svaku takmičarsku nedelju koju imamo ispred nas, da uradimo što više moguće toga, da pravimo taj pobednički mentalitet i da izbacimo neke stvari koje se javljaju kao greške u igri. To nije ni malo lako, ali nema žalbe, idemo dalje, gazimo dalje i spremamo se za sledeću narednu utakmicu. Jedan od elemenata se već vidi, to je pristup igri, borbenost. E sad čekamo bolju realizaciju i možda bolju organizaciju igre. Pa naravno, od svega pomalo fali, tako da angažovanje je bilo dobro, bilo je tu i dobre agresije, bilo je tu na momente i dobrih poteza, ali to treba da se ponavlja, da budu te nastavne igre, da ponavljamo te školske akcije, tako da bi mogli da zadovoljimo i sami sebe, a i ljubitelje fudbala u Pirotu. Stalno razmišljam i opterećujem to. U kojoj meri vi kao cenjeni fudbalski stručnjak vrednujete ovo što imate od tima, od igrača, od pojedinaca? Mi moramo da završimo ovu polusezonu na način... Sa onim što imamo. Sa onim što imamo. Ovo je naša vojska. Momci hoće da rade, žele da rade. Meni je to ovog trenutka najvažnije. Znači, dobra atmosfera i pokušat ćemo da izvučemo maksimum iz svakog pojedinca iz ekipe. I ako to bude dovoljno, onda je vrlo, vrlo, vrlo dobar utisak da tu sezonu završimo na jedan dobar način, a onda ćemo dalje razmisliti šta i kako, kojim putem. Dobra je atmosfera bila i na tribinama i na terenu. Jeste. Ja se zahvaljujem navijačima. Nadam se da ćemo uspeti da vratimo ljubitelje fudbala još većem broju. Evo, to, ako je ovo prilika, ajde da ih pozovemo da nam na svakoj utakmici pomognu, da budemo još kvalitetniji i još bolji, jer njihova bez publike i bez podrške njihove ne možemo igrati. Ono što nas je setilo na ranija vremena, to je skandiranje vašeg imena. A dobro, ajde, ako sam to zaslužio i ako ja imam onda iza toga odmah jednu obavezu više, da još predanije radim s ovim momcima i da probam da ovaj naš pirotski fudbal vratim tamo gde otprilike i njemu mesto.